こんにちは。こんにちは。あなたの名前は？私の名前はダナです。Как узнаешь? Я как узнаю японский? Как узнать? Да, как он разумен. Па, ти не знаш да я... Буквально нисам очекивала. Да те питам добар дан и как се зовеш на японском. Svašta, moj Bože, ako neko ima veze sa Japanom, to sam ja. Da, da, dobro ste čuli. Voja Nedeljković perfektno govori japanski jezik. A da li ste znali da odlično peva i na grčkom jeziku? Meni je opa opa ta buzukija, meni je obrnjena bila. Opa ta buzukija, da, da, opa fine, je opar glamas, da, ti izo i me taka stukija, me to gledi tak se glas. Wow. Čekaj. Prijavit ću se za Zvezde Granta kad budem promenio pol, znači se moj slova. Ja mislim koliko da si prošao. Koliko ti je godina trebao da pokažeš svoj talent i raskršan glas svoj slavi? Počekaj, ja sam skinao grčki skroz. Apsolutno, yes, to yes. Grčki. Dobro, imaš lep taj ovaj. Je li ima taj iznos? Svakad je po tri mjeseca tokom leta u Grčkoj. Ima prijatelje uzduž i popriko. Kozmo radi na Indepena koma ena. Tako je, bravo. Pa čekaj. Da li znaš da ja slušam taj radio non stop na telefonu? Jeste, Kozmo radio. 91, da. Tako je, to je iz Soluna radio, iz Soluna, Solunski da, radio, tako da, bravo. E, lepo. A da čujemo tebe, pošto sam ja ovo malo improvizovao, znaš ti neku, na primjer, sada da nam otpeoš, ma kratko, malo grčki. Može. Nešto što, prilike, ja ipak malo auditorijem više poznaje. Mislim, onako naš. Pa evo. Može ženska, može muška, šta? Može i kompilacija. Može kompilacija. Zilevo, zilevo, e se na paga pao che la trevo, zilevo, mu li pisce da spao che correvo, zilevo, ja ti ako ma celo nagapo. Ljubav, čime ljubav u pitanju?